Grill. Vlasnik Ratislav. To Ratislav, to sam posle saznao, to znači u slavu rata. Lepo ime obećava, nema šta. I onda se na vratima pojavi neki debeljko sa crvenu licu i ja odlučim da mu se odmah pogadi. Priđe mi, poturim ovaj odvratni obraz, a debeljko u slavu rata me tri put poljubio, toga dva put u ovaj ružni obraz. I ja pomislim, on mora da ima neki gadan problem kad može sa mnom da bude tako bez gađenja. I onda još natoči po jednu šljivovicu da proslavimo moj ulazak u svet rada. I tu sam kapitulirao. I onda je taj debeljko u slavu rata odmah mi je dobro jedno od tvojih čuvenih kulinarskih govora rekao mi je: slušaj ovo, crni luk, to je najvažnije za organe za balenje. Beli luk, to ti je dobro za neurone i sve mentalno, a dobra doza šljivovice uz malo popaljeno